ima u ličnom smislu prema meni. Mislim da osoba koju navodim ima to... Mislim da želi da predstavi zarad realitija kako gotivi sve žive, pa da stvori to kod naroda kako on gotivi sve, a da ne gotive njega, a indirektno pokaže da on ne gotivi te ljude. I od juče smatram da ne gotivi mene, a kaže mi da me gotivi i onda 10 sekundi nakon toga krene da izmišlja nešto na konto mene. Nisi ti šao u pitanju mensu. Eto. To je to. Hvala ti, Mateja, ali za tebe lično znam da očima ne možeš da me gledaš, to mi je potvrdila tvoja bivša djevojka, kojoj po prvi put za veliko čudo i za divno čudo vjerujem, koja ja sam moje mišljenje tebi rekao uvijek face to face to što imam. Ti si meni iza leđa svega i svačega pričao. To sam saznao tada. Osim u trećoj... Ali ja sam dobar s tobom i dalje... Ovo je moje mišljenje na konto trenutne situacije. To tako mislim. Ti pokaži drugačije. Jesi siguran da sam ja izmislio to što sam rekao? Da. Siguran si. Za moj raskid koji se desio drugi put, da. Za tvoju frku iz hotela. Uzrok te frke, problema i to. To sam ja. To se ti vidi reši s osobom koja se povjerila nekim osobama. To se ovdje desilo. Ti možda kažeš za to sve. Ja sam samo rekao mišljenje. To se ovdje desilo. Ja nemam lično ništa prema tebi, Tebra. Ne znam odakle ti to. Dobro, to je moj trenutni utisak na konto jučerašnje situacije i prethodnih par dana. Da te negotivim, to bi izgledalo drugačije. Zna se kako je kad negotivim. Ti pokaži to, ja ću možda promijeniti mišljenje opet. Ja sad mislim ovako... Čovječe, provodim, nikad nijednu frku nisi imao s tobom lošu riječ, ništa ti nisam rekao, učinio loše, no ti sad imaš malo situaciju ovu koju ti je nametnuo neko drugi i ne ja. Pa sad meni kao nešto ne razumije. Dobro, ja pričam na konto trenutne situacije, moj lični utisak, ja tako trenutno mislim. Ti imaš taj neki utisak, druže, ti si u ozbiljnoj iluziji, vjeruj mi. Ja nemam razloga, jer opet sam ti sinoć to rekao i gledam tu oči i opet ti govorim to sad po drugi put. Da nikakav, stvarno nema nikakvi, jer mi bez veze mi je da misliš tako, ali okej, ajde, nije bitno. Misliš šta god hoćeš. Mislim da ti mene da gotiviš, ti ne bi, na primjer, sve i da znaš nešto, ne bi kao indirektno naveo to da postoji bilo šta. Jer koju potrebu ti imaš da razmišljaš o tome? Ispadam ja kao ja neka budala, ja lažem, ja nešto muljam petljak. Zato što u prethodnih par izlaganja vezano za naš odnos... Hoćeš nekako da navedeš da ona ima nekog posvećenost prema meni, a da ja to ne uzvraćam. Konstantno potenciranje toga. To sam ja mišljenje uvijek imao. Gledam, koja je potreba za to? Čekaj, ja nemam pravo da imam mišljenje. Imaš pravo, ali onda ne smatram da me gotiviš ako hoćeš da istakneš to nekako da sam ja loš u tom odnosu, da ja ovo ono. Ili jednostavno možda iz tvog nekog afiniteta prema Anđeli. Fin, pristojan. Sve to, ja nikad to nisam osporio. To stoji, to ne može da neko promeni svojom... Dobro, Tebra, ali ovaj kako se zove, ali sam u vašem odnosu to iskomentarisao. Ništa lično. Dobro. Znači ništa, a nije, kažeš mi, dobro, a onda dođeš i smatraš nešto drugačije. A kad podbodeš nekoga, kažeš ništa lično, a ti konstantno njega podbadaš, na koga se odnosi ako nije na tebe i na njega? Razumiješ što ti kažem? O tome se radi. Generalno. Stvorio si nešto u svojoj glavi. Stvorio ja sam sliku. U zabludi si. Ja to kažem, tako je. U zabludi si veliko, ja li dobro. Ako sam u zabludi, vreme će da mi pokaže da sam u zabludi i to je to. Normalno, jer ja, ti mi se sad ne gleda vidi da mi se i ne obraćaš. Mislim da nema razloga za tim. Ja koga negotivim, to se vidi. A nemam razloga da, nije baš da gotivim mnoge, negotivim ih, ali to je na osnovu njihovog odnosa prema meni. Kapiraš? I onda, znaš, ne mogu da budem iskren u pot... Gledaj, ti onda kažeš da ja tebe negotivim, ti onda kažeš... Evo ja, na primjer, znam... Čekaj, sa mnom vodiš konverzaciju, nemoj da se... Ti onda kažeš da ja tebe gotivim. Da ja tebe ne gotivim, da ti to znaš, da je tebi to potvrdila moja bivša devojka. Ne, da ti imaš loše... Kako onda ti na konto toga možeš mene da gotiviš? Ako si uveren u to da ja tebe ne gotivim. Kakve veze, moram li ja tebe da ne gotivim? Sad si rekao da na konto... Ali moram li ja da tebe ne gotivim zato što ti ne gotiviš? Kako je prirodno da znaš da te neko ne gotivi, da ti njega gotiviš? Ti si meni drag, bez obzira na to što ja tebi nisam, nema veze. A viš... U redu, da, da, da. Pa dobro, vi možete da pričate. Tebi će Tara da dođe i da kaže da ja tebe negotivim i ti ćeš to da uzmeš. Tako, na konto treće sezone, jer u trećoj sezoni nisam mogu te smisliti. Vjeruj mi, nema što da se uzbuđuješ. Ja nemam nikakve loše namjere kad ste vi u pitanju. Ja sam samo iznio svoje mišljenje i nije to poteklo od mene. Ja sam sada izneo svoje, to je moje trenutno mišljenje. Ako grešim, pokazat će mi se i to. Pa normalno, a ja nemam potrebu da dokazujem nikom. Znam da budem prgav. Evo ja, na primjer, doba sam s Dinom,
Okej, samo znam da me očima ne može gledati, na primjer. Isto ti mene, isto što si juče, a dobra, imaću izlaganje. Čekaj, Mensure, ti njemu to napominješ, to prga koliko sam ja. Nije, ali, na primjer, znam kako mi drugi ljudi prilaze pisani krvom. Zašto ti to njemu moraš da napominješ? Prgavost, reakcija, kako možeš da budeš, kakav znaš da budeš, kakav si bio, zbog čega? Ako ti njega gotiviš. Evo, ali ja znam, na primjer, da me Mikić cijeni, uvažava i poštuje, a sad se ponaša. Ne, moje pitanje je za tebe. Da li ti slušaš svoje reči šta ti pričaš? Ja ne mogu sebe da čujem od vas. Bez da izuzmem, to jest ne bez da izuzmem, nego ako izuzmem i lični moment, smatram da to imaš generalno... Sekund, aj molim te, brate, pričam nešto. Ne čujem ništa. Ako izuzmem lični moment, smatram da to im... Te, bre, mogu da kažem nešto, bre! Čekajte da kaže nešto, Mateja, jebote, 5 mjeseci, a ljudi moji... Evo viš, ti sad ovo treba da shvatiš kao provokaciju, a ovo je šala. A drag sam ti, a ja sam ti drag, ma stilu. A brate, znaš kako je kad mi neko nije drag? Ja ga baš sam... Evo vidimo. Nije ozbiljno. Ne, tebi u ovoj kući jedino drag Stefan Karić i ti to ističeš redovno. Ne, on njega voli, nije mi drag. Ti njemu te stvari ne radiš i to je tvoje... Iskreno, gdje ti stvarno njega gotiviš. Ti njega niti podbadaš, niti radiš takve stvari, poštuješ ga i tako dalje. Drugačije je naš odnos u odnosu na sve ostale odnose. Da, naravno. Tako da ti suprotnim ovo što pokazuješ prema određenim ljudima, pokazuješ drugačije. Znači ja vas nikoga ne volim. Ja ću sad da izuzmem lični moment. Smatram da ti kao reality igru imaš to da ne gotiviš ljude, ali to pokazuješ indirektno, direktno im predstavljaš da ih gotiviš, a oni ti za uzvrat pokazuju direktno da te ne gotive i onda ti predstavljaš, jo pa ovi ljudi mene ne gotive, niko ne može da me smisli, ja ove ljudi... I onda u narodu se stvara, gle, ovi dečko stvarno gotive ove ljude, a njega niko ne gotive. Stvarno nije. Razumeš? Zašto misliš da si ti upravo, a ne mi? A kako vi možete da tvrdite nešto? Ja nisam rekao da tvrdim. To je moje mišljenje. Ne znači da je to tako. Nisam rekao da nešto tvrdim. Ti možda tvrdiš samo ono za što si ti odgovoran. Za što ono što ja vidim svojim očima. A to tvrdnja... A šta treba da znači što ti sve ovo vreme radiš direktno provociraš? Šta je to nego netrpeljivost? Prvo, dobro, ja sam imao izlaganje. Naravno, hvala ti lijepa. Meni je jako drago da imate tako mišljenje. Sljedeći reč ima Bane Čolak. A što se tiče reality, ja vjerujte mi da ga ne igram ove godine ni 5%. Ko, Bane? Uopšte. Dalila za tebe. Nisam ga ni igrao, ne, ja sam malo nešto u startu i to je to. Kada ćeš ti? Za mene je Golićan Sale Glumac. Bojko to. Sale Glumac, jel? Zbog brijanja testa sam. Sale Glumac je Troličan. Nije Dvoličan. Sljedeći reč ima Anđela Đurišić. Svima, dobar dan, gledalcima. Pa, ima tu par dvoličnih osoba, ali ja ću da izdvojim po onome što sam vidjela jednom prilikom, što nisam zaboravila. Kasnije sam i čula da ima tako eto neke stvari kad me možda podrži za neke moje situacije za stolom, mislim podrži, nije to osoba koja meni bitna, niti mi ikad bila bitna, niti smo se nas dvije ikada družili, niti ćemo se ikada družiti, ali eto kao neđe se tu nekad ubaci pa nešto prokomentariše kad su bile to moje neke teme, kad sam bila u vezi sa Mateom, imala je potrebu da kaže da staje na moju stranu, onako da me podrži, to je bilo baš onako sladunjavo, simpatično, samo naravno niko živi nije povjerio, pogotovo ne ja, koja nemam povjerenja nikog u kući se možda u jednu, dvije osobe. Najviše, to je gospođica Sanja, tako da eto, to je sve što imam da kažem na tu temu. Dobro.